znate da Udruženje građana Trnipe već aktivno radi 12 godina i negde su naši ciljevi bili u stvari integracija Roma i Romkinja. Međutim, naše udruženje je tokom godina poraslo, negde su se naše ambicije promenile i sada želimo da stavimo fokus ne samo na Romi i Romkinje, nego i na sve mlade u našem gradu. Kao što sama reč kaže Trnipe, na romskom u stvari znači mladost i negde smo i sa tim i krenuli pre 12 godina, a sada negde i dostigli taj nivo da možda radimo i za sve mlade u gradu. Ono što želimo da najavimo je da će ovo leto biti puno aktivnosti za naše udruženje, a što mene najviše raduje je to su u stvari aktivnosti koje se tiču kulture, odnosno muzike, folklora. Pre svega bih želela da najavim koncert rock grupe Butch Cassidy koji će se održati na otvorenoj sceni našeg grada i to je, da kažem, neka novina koju Udruženje građana Trnipe radi. Prosto smo shvatili da negde potrebe mladih su različite u našem gradu. Imamo onih koji vole rock muziku, onih koji vole narodnu muziku, radimo i na negovanju etno muzike, pa tako smo odlučili da ove godine organizujemo upravo i taj koncert. Ono što je važno da kažemo za ovu grupu jeste da je grupa Butch Cassidy grupa iz Pančeva koju čine dvojica muzičara, gitarista i bubnjar. I oni su, da kažemo, jedan novi bend koji je i te kako u usponu jer su nastupali na različitim festivalima širom Evrope i naravno u Srbiji, jedan od najznačajnijih festivala, naravno Exit. I eto, negde smo imali zadovoljstvo i čast što su oni prihvatili naš poziv da upravo dođu da gostuju. A zašto baš da gostuju u našem gradu i kada? Gostovat će u stvari 11. avgusta, kao što sam rekla, na otvorenoj sceni našeg grada, zato što je 12. avgusta u stvari Dan mladih i na taj način želimo u stvari i da obeležimo taj Dan mladih. Jako je važno da kažemo da je koncert potpuno besplatan i on je u okviru Pirotskog kulturnog leta. Želimo da se zahvalimo gradu u stvari što su podržali ovu našu inicijativu i ideju i što će mladi Pirot imati mogućnost da prisustvuju jednom ovakvom koncertu. Opet kažem, pozivam sve mlade da nam se 11. avgusta pridruže u što većem broju i koncert je za sve potpuno besplatan. Dakle, fokus nisu samo mladi, mogu da dođu svi građani grada Pirota, da čuju šta je ono što bend Butch Cassidy nudi, da oni koji ih već slušaju imaju prilike da ih čuju uživo i uživaju u njihovom stvaralaštvu. Ovo je možda neki poziv za kasnije neke nastupe nekih možda naših bendova, da negde zajedno ponovo oživimo tu neku rock scenu koja je bila prisutna u Pirotu, koja je i dalje prisutna i koju želimo da damo veći značaj nego što ima sada. Želela bih da najavim naravno i kulturnu manifestaciju u Romi svome gradu koju svake godine nakon Međunarodnog folklornog festivala realizujemo. Imaćemo takođe različite, da kažemo, plesne ansamble iz različitih gradova koji će prikazati romski folklor. A takođe ono što želim da najavim je jedna ulična akcija, dakle kroz projekat Uključi se, participiraj, volontiraj i kreiraj, kroz koji upravo zagovaramo strategiju za mlade na nivou celog grada. Održat ćemo jednu uličnu akciju i građanima Pirota ćemo u stvari predstaviti zašto je važno imati strategiju za mlade u Pirotu. Još jednom pozivam sve građane grada Pirota da 11. avgusta sa početkom u 21 čas dođu na otvorenu scenu grada Pirota gde će vas prvo dočekati DJ Mimi, a nakon toga će nastupiti rock band Butch Cassidy.